Marko, izvinite, vi ste iz Evropske unije? Ne. Nego? Kancelarija za izvršenje. Molim? Kancelarija za izvršenje, ali alternativni. Nemamo veze za... Aha. A hoćete li da mi kažete zašto se seli ovo? Pa ovde piše Evropska unija. Ovde piše Evropska unija. Vas mogu osnijem, vi ovako izgledate fino. Fino izgledate za snimanje. Vas mogu da snimim. Kako praznite tuđe? Je li ovo vaše ili naše? Ovo. Ovo je vaše ili naše? Ovo je pirotsko, nije niško. Gotovo. Stoviš malo. Vi imate pravo da mi date izjavu. Imate pravo da mi nešto kažete. Javljujem. Da gledamo, kaži mi gde. Na portal Pirot Plus Online. Ali daj bi li vam treba? Sve? Šta je sledeće posle? Če nam uzmete sudovi, pa bolnicu, pa... Vi nešli jeste ljubomorni na nas, Saš, kako? Što si nedostupan na... Pa vi ste u kompleksu, mi smo bolji od vas. To vi imate, znači, kompleks više vrednosti. To je veoma...